Čekaj, stani! Ne, neću da stanem. Jel ti dao nešto? Ko mi dao nešto što ono, kupujemo naš nešto? Nisi sestre mi, dece mi, lene mi. Zakuni se od tvoje dece da sam ti dao kad nisi imao. Ukrali su mu. Nije ukrao, dao sam. Nema da se veraš, bre! Pijan je, pijan je, ajde. Šta se veraš, bre? Pijan je. Ja Sava nisam, ja te stvari ne radim. Ne, ne, nemoj da nabeđuš, znam što pričam. Napuši mi se kurca sad, e sad će da vidi, ja ti kažem. Sad ti ja kurci se, ako ne ja te pačem. Čekaj, čekaj, Terza, Terza. Zato što si indijanac, Terza. Stani, da si dao nes možda preo. Jeco, jeco. Pa ko je mi je dao nes? Pričao je o nesu. Jebem te usta, ja sam spodljiva! Ajmo, samo se pomeri pijanje. Jebem usta, ću zvi se. Jelena, pijanje. Može dva da napravim. A čekaj me, Ivo. Jelena, neću da svađa sa pijenim čovekom. Jebem te usta, spodljiva! Kakav ne si izaš tere? Čekaj. Ja ti ne znam nešto što sam uzela. Lede, ovo je smrdljiv, smrdljivko. Cijelo nes sam mu dao. Cijelo nes sam mu dao i done ovde. Šta priča? Cijelo nes! Done onu... Pa evo ti! Kad se pres... Ima ne proziva tu. Pa evo ti! Ima neka zatresava vrata. Milica ti je rekla! Milica, dođi ovom tipu. Cijelo nesam ti dao! Ne, ja mi sam, brate, cijelo nesam ti dao! Se oko nesa! Ne. Ivane! Jebe mi u... Ivane, dobro, ja sam ti dao, smiri se. Smirimo, ljeto! Aj, smiri se. Ti ćeš meni pričat sve s tobom. Pa ja sam ovde najpošteniji od svih vas. Ja imam 45 godina. Ti imaš 45 godina. Ovim stvarima se ne bavim. Ti? Da mi neko nešto da... Pa zakuni se u dete sad! Tri put sam se zakleo, tebi se više ne kunim zato što je pijan. Samo da ti kažem, poslednji put, kada ste se selili odbrano, otidite do onoga... Ljudi, oko nas kafe! Ne može niko meni da kaže! Druže, zato što sam ja ovde dao cijelu kilu nesa! Kada je pričao o nesu, kada je pričao o nesu, dao mi je pojedinu... Nemoj da mu uzimaš nes, nemoj da mu uzimaš. Kada nismo imali, to je bilo prošle nedelje. Gde ti je kutija nesa? Nemoj da mu kradeš nes, nemoj. Kaži mu kutija, nemoj što mi je kutija. Kaži mi se, brate. Moguće se oko nesa svađaš. E, ovo je Benipo, ovo je Blam, oko nesa. On mu je stvarno dao, ja sam ga bilo ga tu odabrano još. Ja baš, da me stomak boli. Meni on stvarno rekao to. Ja znam da mi kupujemo utorkom svaki drugi utorak. Znam, ali on je onda ostavio tamo iza kreveta i to je neko možda uzelo. Da, znam da kupujemo svaki drugi utorak, Nes. Ovo nemojte da radite meni, pogotovo ne ti koja si trezna. Ne, ona ne zna da... Ti nemoj da mi govoriš, možda to da bi ti znala. Ali smiri se, vidiš da je dečko pio. Ali smiri! Ivane, ja ti ne... I pokazujem da ti ja, ko sam ja, i da sam ja ovde! Ja sam ovde, ja sam ovde! Pomak koji ne laže! Ja sam ti dao, u tvoje ruke, u tvoje ruke sam ti dao! Ti si samo pijan, smrdila! Sutra ću da vas izvinjati! Nemoj me preskaš ove, piju šta je ovo, gospod Bože! Milic, jebat ću te usta za ovo, ti si jedno govno smećarsko, dao sam ti ceo nes, uzao si, rekao sam ti mrzio kod tebe! I rekao sam ti mrzio kod tebe! Govno je, ima smrdivo, mi to ne pijemo, jebem te usta, smrdiva javno! Jebem te usta! Verite se, pa ćete mi se izvinjavati. Kome ste dali, ne znam. Čak je bila priča, ćeš da mi prodaš, pa i to je... Sram ga bilo, bre, sram da ga bude. Samo je pijem, pa će sutra da mi se izvinja. Ajde, nađemo beću. Dobro, smiri se. Da se ti dobro, važi, dao sam. Važi. Dobro, Terza. Okej, Terza, ako ti je... Ako si mu dao... Dao sam kad... Dobro, platit ćemo... Ne treba mi plati! Ne treba mi plati, Jelena! Zato što govno mi napada! Dao sam mu i rekao, zašto je kockar? Evo ga nas, bre! Evo ga! Kod koga je bio? Kod Danke. Kod koje Danke? Iza je bio majke, mi ti kažem. Ja znam da to nismo imali. Ovde iza Danke. Njemu sam dao ruke! Njemu sam dao ruke držati! Ali nije kod nas bio. Rekao sam mu, evo ti koristi! Dobro, ali nije... Terza, nismo ni... Nije ni bio kod nas. Voli me kurac, njemu sam dao ruke, evo ti koristi. A bio kod Angel, čuješ. Voli me kurac, ko me on dao? Kaže Milica. Jebim ga usta, njemu sam dao pička. Ali dobro, Terza, evo ga nes ovde, jebote. Neki nes, a njemu sam dao ruke, ne možda mi kaži da mu nisam dao. Dobro, njemu sam dao ruke. Dobro, dobro. Njemu sam dao, evo ti koristi. Dobro, možda i zaboravio. Jebim ga usta, bre. Sad se svađate kad ste... A boli me kurac, brate, ja sam pošten ovde. Znam. Njemu sam dao, evo ti koristi, nek bude kod tebe. Dobro. On te je stavio, sipo je stavio kod sebe, brate. Sipo, evo ga, brate. Bio je kod Ankin. Da li sam njemu dao, brate, i on je stavio od sebi dole. Al kod Anke, evo ga. On je, Terza. Ne moš tako, brate, šta ti je... Boli mi kurac, u pravu sam. Ne moš da kaži da mu nisam dao. Njemu sam dao, kome je on dao, boli me kurac. Mogu samo ti kažem.
Boli me kurac! Stavio je verovatno iza vaše kreveta i evo ga tu je sve vreme. Stavio je... Boli me kurac, sam se njemu ja to, ja ne znam gde je više. Dobro, dobro. Je li to problem? Okej, nije problem. Smiri se. Ivane, bio je iza Dankinog kreveta. Je li bio problem? Dobro, Ivane. Šta se nam uradim? Ivane! Ne, ništa. Opusti ga, pijan je! Nemo, Ivane, da ga diraš, nemo. Šta se desilo? Šta se desilo? On je dao ovo. Sipao, brate, ne. Ja uzelo. Mi smo se preselili odabrane. Ivan je uzao Nes i stavio iza naše kreveta. Mi smo otišli odabrane. To je to. Dao mu ove ruke, ali Ivan je vratio to kod naše kreveta. Evo. Da, da. Vratio kod naše kreveta, samo mi smo samo otišli odabrane dan kad došao. To je tačno taj dan bilo. Nije, Milice, ja sam taj Nes donio iz odabrane. Iz odabrani sa dona, mi nismo bili tu. Drži ga i koristi. Okej. Okay. Nemojte, nemojte, ljudi, kaži mi crno da ne tuče. Neću ti se izvini. Zato što sam ti ja taj ne donio iz odabrani. Iz odabrani. A gdje, gdje smo i tamo? Gdje ste ga našli? Kod Anke. Čemu pričam? Jesam ja tebi dao ruke. Aj sam bilo, nisi o tome ti pričam. Ja sam trezan. Ja ti se kunem u troje. Znači ja sam, ti si meni pa dao. Pa nema deca. Ja ga stavljam kod Anke. Stani, stani, kad se budeš utrezdeo, ne znam, stani, stani. A ja sam sutra kad budeš trezan. Kad budeš trezan, kad mi se možeš izmijeniti. Ja neću. Pravo Ivan. Milice, Milice, pravo Ivan. Upravo Ivan. Zoran da sam upravo. Jer ima trezan, ne sam. A pija. Ja bi to bilo odabrani. On je uzeo i kaže mu. Bojana, i kaže mu, evo ti. Čovjek mi dao, kaže ja trezan, daj. I on da oko da on će stavio. Ja tad nisam imao nešto. Kažem, daj mi kaščicu. Čak si nećem da sam tražio kaščicu. Oni su se selili od odabrane. I niste mi ga dali, niti prodali, niti šta. Zvala lepo da je ja sam samo rekao. Ja ti pre budaletino jedan, pre jedan te usta ja. Voli me kurat, ne druže. Znaš koliko me zavole kući na tebi. Pa sam Ivan. Pa saj, a krivo mi je. Može. Ja volim tu folju. I volila sam i ono staklenu. Ne mogu jednu šolju tu. Ćemo deliti. Pa da, ma volim tu šolju. Nije to problem što je, razumeš, volim. Ja imamo jednu šolju, ajde. A sad traže da ti se izvini kad je pijan. Daj bre i ti, dečko. Mene boli kurac, nego ne si bio vamo, lije. Sad će da ti se izvini, vidi da je pijan. Bože, koliko me stomak otkida. Od piva. Jedno pivo, nisam se napio, ni ništa. Nisam se napio, dobro, čuti. Sada si u vezi sa Lukom. Vi niste normalni. Bolje da se zabavamo nego ovo. Joj, baš, nije mi dobro. Još 5 mjeseci. Sanjam kako izlazim odavde. Ali ša koji je sve izlomio. Šta su? I pušio onu i... Zezaš? Da, šolje po anime. Pa ono kad se svađa. Onda je ovde i... I u pušioni. Sad ga smiruju u pubu.